Dobrodošli ljudi u novi vlog. U današnjem vlogu smo u Beogradu, u Big Fashionu, ispred Future prodavnice. Trenutno je u Future prodavnici neverovatna akcija, uglavnom trenutno se otvorila pre nekih 5 minuta i u narednih još 9 minuta, to jest od prvih 14 minuta od otvaranja, stoji akcija ako kupite jednu skuplju stvar, na primjer kupite slušalice i jeftiniju stvar, tastaturu ćete dobiti besplatno, to jest za 1 dinar. Mi ćemo sad da uđemo da vidimo šta oni to sve imaju, moj drug je već ušao, on će nešto kupiti, pa hajde da vidimo šta sve imaju. Ladno, Xbox One, pogledaj. Ne znam šta da uzmeš, a? Pogledaj kakvih miševa ima, brat. Tastatura. Pa dobro, uzmeš neki Razer, nešto, jedno pogledaj. Naprimjer, uzmeš slušalice i miš. Ili neku tastaturu. Ovo nije mehanička. Ja sam hteo da uzmem ove kamere, znaš kako su dobre? Imam ovu. Logitech, C920. Brutalno je, oni su skupe uopšte. Da vidimo šta ima, još ja nisam pogledao sve. Šta ćeš još? E sad, meni su potrebne neke sluške, ja ne znam koje da uzmem. Ne znam da li mogu da se testiraju ovde. Još ove su Bluetooth slušalice. Evo ih akcione. Razmišljao sam ljudi da uzmem neku akcionu kameru. Jesi hteo sluške da uzmeš? Možeš brati nju i uzmeš Razer besplatno. Razer, one... A, znaš da ne znam da se nekako. Pogledaj ovo. Gle, koliko je dobro. Au, brate. Dobro je. Nećemo više od ovoga. Nemoj bura stalno da sviraš. Na kraj sela, žuta kuća. To je Battleworn BBB robot. Jo, brat. Ništa, ajde, idemo da kupimo onda te sluške. Ostalo mi je, ne znam još koliko. Mislio sam da uzmem ove sluške. Koliko imamo? Dole, dole, de, de, de. Aha. Te sluške. Znači... Uzeli smo slušalice, sad ostala još jedna stvar da uzmemo... Za jedan dinar. Što je, brate, najbolje? Znači, treba da bude jeftinije, to je jedino pravilo, jel? Da. Mogli bi... 9000, koja je cena slušalice? Možete od miša. Miš, da, 6,5. Nešto skuplje, brate. Može kamerica neka, naprimer. Čekaj, meni treba web kamera, iskreno. Jel ima neka za 7? Za 8 može, brate. Ne, ali to je opet kao miš, a? Šta misliš? Ali tebi je potrebnija kamerica? Jest. Da vidimo. Ništa onda ljudi, odlučili smo da uzmemo slušalice i miš. Ajmo na kasu. Evo brati, idi na kasu. Sad ću ti dodati i miš.
To je to, ljudi, kao što ste vidjeli, kupili smo Razer slušalice i dobili smo miš, realno brutalna akcija, mada žao mi je što je to samo danas bilo tako. Dođite u Future, verujem ako su do sad imali već ovu akciju da će vjerojatno imati još neke popuste, akcije itd. Ovo je bila prodavnica Future. Ovo ovdje je bio Goldenito, tu je moj drug Đole. I ovo je Goldenito kanal, vi se subscribeujte ako već niste, zapratite me na Instagramu, lajkajte video ako vam se svidio i mi se vidimo u nekom narednom vlogu, a do tada idem da isprobam Razer slušalice. Pozdrav! Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came up. Same stuff, never changed up. Taking shots, get your aim up. Wanna play, get your game up. And I see you hating, so you know I gotta ask.